Još jedna oblast koju sam hteo da prokomentarišemo zajedno, koju bih izdvojao, koja verujem da je od interesa za javnost, jeste ljudski kapital i dualno obrazovanje. Dosta se govorilo negde u javnosti o tome. Često negde možemo da čujemo da nije dovoljno razređena ta veza između sistema obrazovanja i privrede u Srbiji, da postoji ogroman potencijal opravdano, dakle, sa strane obrazovanja, strane ljudskog potencijala, ali da nije dovoljno uspostavljena veza sa samim poslodavcima, sa investitorima. Koliko je za vas ova tema značajna? Uopšte radno pravo je jako bitna tema za save stranih investitora. Dualno obrazovanje takođe. Obrazovanje uopšte je jako bitna tema za save stranih investitora, kao što je malo pre radno pravo. Malo pre sam recimo pomenuo da su mnoge stvari nisu prepoznate u našem radnom zakonodavstvu. Recimo rad od kuće, rad na daljinu i mnoge druge stvari. To su neke stvari koje vi morate danas prepoznati i morate promeniti čitav set zakonskih i drugih zakona koji to definišu, kao što je bezbednost i zaštita na radu i mnoge druge stvari. Tako i dualno obrazovanje je segment gde vi kao jedan od najvećih poslodavaca u zemlji, naravno, morate imati i pristup radnoj snazi. Znači da možete mlade ljude koji su u fazi školovanja, bez obzira da li govorimo o dualnom obrazovanju na nivou srednje škole ili kasnije govorimo o praksama na samim fakultetima, ne govorimo onim obaveznim praksama, znači koji imate na samim fakultetima, već gde bi se mladi ljudi usavršavali u nekoj korporaciji, vi dan danas te stvari nemate u potpunosti definisane ili su one kao takve potpuno nejasne. Ono što je donela izmena ovog zakona jeste da te stvari će sada biti u narednom periodu, mi se nadamo, mnogo lakše i mnogo efikasnije. Uspostavljen je taj lanac jedan, znači ko s kim zaključuje koji ugovor, na koji način to funkcioniše, i od ove godine, znači 2019-2020 počeo da se primenjuje taj zakon, tako da, eto, pustit ćemo vreme da pokaže, ali mi mnogo očekujemo tog zakona. Pre svega, zbog tih mladih ljudi. Jer mi kao korporacije, mi inače školujemo uglavnom sve naše ljude na jedan ili na drugi način, u smislu da li kroz sam rad u praksu ili šaljemo na negde sa strane na određen vrstu obuke ili školovanja. Ali to je suštinski bitno za one mlade ljude kada završavaju školu ili još uvek kada se nalaze u školi, da osete i da vide šta je to raditi, kako to izgleda, šta se tamo dešava u tim korporacijama, i da jednostavno počne na vreme da se upoznaju sa tim šta ih to čeka nakon završetka škole. Za nas, opet s druge strane, to je suštinski bitno, zato što taj mladi čovek kada sutra iz te klupe dođe i počne da radi u našim korporacijama, on će već biti neko ko je video taj sistem, kome je poznato okruženje, i samim tim će se mnogo lakše prilagoditi i mnogo će lakše početi da daje rezultate i da ostvaruje benefit pre svega za sebe, a kasnije sutra i za svoju porodicu. To može povratno da utiče i na sam obrazovni sistem, da se na neki način približi privredi i da može i kroz neke pristupe institucionalne promene i praksu. To je negde što je To je neminovno. Da. Jer, kako da vam kažem, ako vi imate određenu vrstu industrije u zemlji koja je dominantna, ili par industrija, ili čak i više, a vi školujete nekoga za nešto za čim nemate potrebe u svojoj zemlji, onda jedino što možete očekivati je da taj mladi čovjek kada sutra završi ode iz zemlje, ili jednostavno on u Srbiji ne može naći posao, nije se školovao za to, i onda će otići negde drugo. Država mora da ima, i mi se trudimo da imamo odnos jako blizak sa Ministarstvom prosvete i omladine, i pre svega Ministarstvom omladine i sporta, jeste da upravo šaljemo koji su to zahtevi privrede, koji su to zahtevi kompanija, koja su to zanimanja za koja se može očekivati pojačana tražnja u narednom periodu. I ono što očekujemo od resornih ministarstava jeste da usmere pažnju svoju na naše potrebe kao kompanija, jer upravo su to segmenti gde će sutra ti mladi ljudi moći da nađu posao, da ostanu u svojoj zemlji, ovde stvaraju porodice i jednostavno ovde postanu deo naše zajednice. Jasno.